Dobroveče, dobrodošli u Tanjin kod. Večeras ćemo da se smejemo. I smejemo, i smejemo. I da naučimo kako da se smejemo i kada nam do smeha nije. Jer nauka je dokazala da oni koji se smeju žive duže. Da smeh ima blagotvorno dejstvo na duh i telo. Ko se češće smeje i drugima više prija. I milion je razno raznih razloga da se smejemo i o smehu malo da pričamo. Najprej ću vas ipak zamoliti da pritiskom na crveno dugme i malo zvono pored njega postanete stalni pratilac ovog podcasta. Zone ljubavi, lepog raspoloženja i zone slobodne misli. Hvala vam. Moja gošća je smeh joga liderka Jelena Galogaža. Diplomirana pravnica koja se otrgla korporativnim stegama, iskoračila iz uhodanog ritma, smeh jogom transformisala svoj život i rešila da smeh vrati u ovaj grad. Zdravo Jelena, dobrodošla. Hvala puno, hvala. Bolje te našla. Osmehom ulepša i ovaj prostor i ovaj podcast. Hvala. Kako si se ti obrela u smeh jogi? Otkud to? Koliko je bio dug put do te spoznaje da je smeh lek? Pa mislim da sam smeh je oduvek deo mene, kao i svakog drugog čoveka, to duboko verujem, znači to je najprirodniji izraz našeg bića, ali smo nekako to zaboravili. I ja sam tako išla kroz život nekim nametnutim stazama, krenula nekim putem koji je trebao, tako. Trebalo je da se tako desi. Da, tako je trebalo. I super je što se tako desilo, jer me u stvari on doveo do nečega što je moja duša ceo život tražila, a to je neki moj lični izraz, a on je definitivno kroz smeh. Tako što... Ali ti si dugo radila u tom korporativnom svetu, imala si taj jedan šablonski život kao i većina nas i već tokom tog perioda ti si krenula putem ličnog razvoja. Nije se to desilo preko noći? Ne, to je jako, jako, jako dug put. Ja sam osjećala i dok sam bila u firmi da to nije moja priča, ali prosto svi tako žive i onda sam i ja mislila da to tako treba. Ali uvek je nešto u meni postojalo što me je teralo da razmišljam da li je ovo sve, da li ima još nešto, šta bi ja volela, i onda sam godinama, nije to čak bilo ni danima ni mesecima, nego godinama sebe pitala pa šta ja volim da radim, Svašta mi je prolazilo kroz um, ali jedan glasić koji je negde često bio prisutan mi je uvijek govorio, pa voliš da se smeješ. I ja sam onako bila, kad sam prvi put čula tu rečenicu, ja sam bila, pa volim da se smejem, ali kako, šta sa tim? I onako sam ostavila sa strane. I dalje sam se pitala, razne obuke sam završavala, radeći u korporaciji, jer sam u stvari sve vreme tražila taj neki svoj put, kao što naravno je verovatno i većina ljudi priželjkuje i to radi. Pohađala se edukacije NLP. Edukacije razne NLP, teta, healing, ma svašta, baš svašta, ali ništa me nije, sve to super, ali ništa nisam osetila kao neku svoju priču. I prolazilo je vreme. Kad god bi sebe pitala pa šta voliš da radiš, uvek je isti taj glas je isto to govorio. I to je ono, ako je tvoj poziv, nastavit će da te zove. Stalno me pozivao. I ja sam ga stalno stavljala po strani, što mi verovatno uvek i radimo. Ne shvatamo to ozbiljno jer ne vidimo kako to može da se uklopi u naš realan život. I zapravo to ti se desilo tek kada si iskoračila iz ovog korporativnog sveta. Da, negde mora da se napravi, desila se u stvari, negde mora da se napravi rez. Odlučila sam jedne noći da ne mogu više da živim život kakav sam živela do tada i onako odlučila sam da iskočim pa šta bude. A nisam imala nikakav plan šta bih dalje, bukvalno sam se prepustila. I sama sebi si bila jedina podrška u tomu. Da, nešto, vera. najjača reč je tu vera. Verovala sam u nešto, u sebe, da negde zaslužujem, da živim nešto što mogu najbolje od sebe da iznesem. Nisam znala gde idem, kao i većina, sve priče su iste, nije nijedna bila tih ljudi koji su krenuli svojim putem, u smislu nijedan je laka, sve priče su jako izazovne, ali na kraju stvarno vidiš da vredi, zato što to je nešto što je tvoje, baš tvoje. Znači, završila sam, dala sam otkaz u firmi i onda sam neko vreme istražila šta bi ja, kako bi ja, gde bi ja dalje. I desila se jedan događaj, moj prijatelj, koji me jako dobro poznaje, pozvao me na promotivni čas Smeh joge. A ja sam bila taj dan jako nervozna, jako ljuta i nisam uopšte bila u elementu da idem na taj čas. I on me je baš je bio uporan i ja sam odlučila da opet ipak odem. I hvala mu. Opet je to večno. Opet je nešto mene povelo. Ja sam otišla tako ljuta, nervozna i neraspoložena. U roku od 2 minute ja sam podigla raspoloženje, odjednom videla stvari drugačije, odjednom sam živnula. Ja sam živnula. Iz onog stanja ljutnje, besa, neraspoloženja, šta je ovo sve? Ja dolazim za 2 minuta, ne treba mi ono od edukacije, godine rada za 2 minuta, vau. Smeh. Iz mene je izašlo to i to je onaj moment koji verovatno svi znaju, samo kad kažeš to je to. Da. Pričala si mi da se nekako poklopilo sve to, tvoja edukacija i trening za Smeh joge, poklopili su se sa nekim teškim trenucima u tvom životu. Kako se to odrazilo na tebe? Pa ja sam već počela da se bavim smehom i Smeh jogom, ali nisam još ušla u to baš da to držim časove i da se baš duboko bavim, ali sam bila u tom začetku. I ja još uvijek nisam bila svesna koji su to i koliki benefiti. Međutim, tada sam prolazila kroz jedan jako izazovan period. Tata mi je bio jako bolestan, bio je baš u odlasku. Ja sam odlučila da se smejem svaki dan. U takvim momentima. I to je onako... Pritom je to neko koje je tvoje najbliskije biće. Apsolutno, apsolutno jedna baš velika spona i vezanost. I tada sam ja u stvari otkrila šta znači smejati se, ono što smo rekli na početku, ne smejem se zato što sam srećna. Ja se smejem da bi bila dobro, da bi opstala, da bi taj dan i svaki naredni bila na nivou da mogu da preživim. U stvari, zbog smeha sam tu preživala. I to preživala da ostanem u kvalitetu, da ostanem u svom najboljem resursu, da budem od koristi. Jer, mislim, u takvim situacijama jako lako padneš, jako lako podlegneš. Sad, to je moment kad te niko ne razume. Nalećeš i na osudu, i na kritiku, i na onako poglede, kao ti se smeješ u ovakvoj situaciji. Da li si normalna? Da li si normalna, to je nešto što je onako baš duboko u nama, duboko uverenjem. A u stvari tad sam otkrila koji je pravi benefit smeha. Nije teško da se smejemo kad nam je dobro. Svako se smeje i može da se smeje kad mu je dobro. Ali smeh najveće benefite ima kad skupiš snage, u stvari kad znaš zašto to radiš, i skupiš snage da smeješ kad ti nije dobro. Sad, taj metod se zove Smeh joga, ali negde najmanje joge ima ili je nema uopšte u tome, bar ne onako kako je mi poznajemo, doživljavamo i očekujemo. Da, Smeh joga je u stvari, to su prakse simuliranog smejanja koji nas dovodi do našeg pravog iskrenog smeha. Iz joge su preuzeta samo disanja i sastoji se, znači, od vežbi disanja i od vežbica tog pokretanja smeha. Nastala je u Indiji. Osnivač je jedan doktor indijski, Madan Katarija. Novijeg je datuma. Da, nastala je 1995. I on je doktor opšte prakse i prosto je proučavao kako pacijentima može da poboljša njihovo zdravstveno stanje, kako mogu brže da se oporave. Isprobavao je razne tehnike i kada je došao tako spontano do smeha, uočio je kako ljudi iz dana u dan sve bolje i bolje se osjećaju. Tako da je on spontano opet krenuo sa tim i osnovao, u stvari, on je osnivač smeh joge. I sam je rekao da su iz joge preuzeta samo disanja. Znači, nema nikakvih vežbi koje se rade u klasičnoj jogi. Ovdje su vežbe zabavne, vežbe smeha, ne trebaju nam asane, ne treba nam ništa. Znači, različite vežbe kojima se postižu različiti efekti, koliko sam ja shvatila. Pa u smeh jogi se postižu efekti da nam bude dobro. Znači, mi se vraćamo u dobro stanje odmah. Nekako samim tim, na samom času se pokreće ta dečija razigranost, pokreće se lakoća, oslobađamo se stegnutosti u telu, zdravstveni benefiti, pa to je baš dokazano, to je baš dokazano. Da kažu da ne znam koliko, 80 različitih mišića se pokreće. Da, pokreću se baš svi mišići, onako kad mi krećemo iz stomaka da se smejemo. E, šta je u stvari? Ključna stvar je da se smejemo iz dubokog stomaka, iz dijafragme. I to je isto ta tačka preokreta. I to se vežba. To se vežba, da. Tu prosto se ide i u nekom okruženju koje je podržavajuće. Se to radi iz dana u dan i onda stvarno je to apsolutno moguće, jer mi se uglavnom smejemo iz grla i to je skroz okej. Ali taj pravi efekat, kada mi stižemo u stvari do tog svog pravog iskonskog bića, se postiže kada pokrenemo taj smeh iz stomaka. E sad, kako doći do toga? Za to je potrebno prepuštanje i poverenje. To sam ti ja kažem, znači ja bih rekla je ključna reč poverenje. Poverenje, a mi naravno još nismo izgradili taj kapacitet za poverenje. Jer mi smo nekako, to je ono što ja vidim radeći sa ženama, mi smo nekako izgubili poverenje u sve. Sve nas je već izneverilo, prevarilo, izdalo, pa više ne verujemo ni samom našem smehu. Da kažeš ženama, ima li i muškaraca polaznika? Desi se i dobrodošli su, naravno. Za sada prevladavaju žene, ali apsolutno je otvoreno za sve, jer smeh je naš prirodni izraz svakoga. To prepuštanje je, da, apsolutno ključna reč, jer zahteva, on baš zahteva od nas da mu se potpuno predamo i prepustimo. Međutim, tu se dešavaju onda raznorazne stvari. Tu dolazimo do stida, do sramote. Da li je primereno, da li je to u redu, da nisam preterala, da nije glasno. To je negdje svojstveno ženama, to preispitivanje. Preispitivanje, a ključni taj stid da ne bude to nešto previše, da nisam previše. A može li se preterati sa smehom? Ne može, ali to je naše uverenje. Apsolutno ne može i apsolutno je dobrodošlo i svaki naš smeh je veoma, veoma bitan. Kažu da može život da se produži od očekivanog čak i 5 godina tom velikom količinom smeha. A zato što nam je dobro. Mi kad se smejemo, nama je dobro. Mi kad se smejemo, mi naravno možemo i druge tehnike, ima mnogo tehnika koje su dobre za unapređenje našeg i zdravlja i našeg stanja, ali mi kad se smejemo, mi iznosimo sve naše emocije potisnute, mi neizgovorene rečenice, sve to izlazi na površinu, a mi se samo smejemo. Mi ne idemo nešto, pričamo neke naše teške teme, pa smo potrešeni. Ne, mi se samo smejemo, a smeh sve vreme radi za nas. I to je u stvari poenta. Bili mi svesni ili ne, smeh uvek radi za nas. I ono što je meni jako bitno da kažem je da nas vraća u telo. Smeh nas najbrže vraća u sadašnji trenutak. Taj famozni sadašnji trenutak. Odmah. Kako krenemo da se smejemo, mi smo odmah u sada, jer ne možemo ni juče, ni sutra da se smejemo i teško da možemo da razmišljamo o nekim drugim stvarima kad se smejemo. Šta mi možemo sada nas dve, koju neku najlakšu vežbicu da izvedemo? Pa možemo, na primjer, vežbu da tapkamo, jer je to, ja kažem, duplo dobro. Kad tapkamo tim uz tačku, koja je tačka između svega ostalog i tačka našeg raspa. Svejedno kojom rukom, levom, desnom? Da, može, svejedno i to je ovo između grudi. Blago tapkamo i to je tačka našeg dobrog raspoloženja. A smeh sam po sebi nam donosi dobro raspoloženje, tako da super bi bilo da svaki dan, na primjer, tapkamo tu tačku 3 minuta i smejemo se. Znači, to je onda duplo dobro, pošto je i smeh i timus. A smeh je zarazan, Jelena. Apsolutno. Na radionicama je fenomenalno, čak i neko, naravno svako će svojom tempom i svojom merom, ali čak i oni ljudi koji su najviše stegnuti kao šta je ovo, ne mogu da odove. Raskrave. Ne mogu da odove. Jer prosto je onako prenosi se. Jer smeh je ljubav. Smeh je ljubav. I smeh je istina. I smeh je naš izvor. Prosto ti imaš otpor, startno, ali nađete to. Nađete jer to je tvoje, u tebi je. I onda samo ti neko potakne. I ljudi koji se često smeju onako iskreno od srca, privlače ljude ka sebi. Apsolutno. Apsolutno. Pa ja ne znam da li ima nešto lepše od osobe koja se smeje. Kao prizor. Kad vidiš, pa svi žele da su u tom okruženju, svi žele da su pored takvih ljudi. Ali naravno, nikako ne smemo biti isključivi i osuđivati ljude kojima to teško polazi za rukom. Apsolutno. Apsolutno svako ima i svoj izbor i neko može i da bira da mu to ne bude izbor i to je skroz okej. Ljudi imaju otpor zato što ovaj smeh je, pod znacima navoda, veštački. Startno. On zvuči onako izveštačeno. Evo sad. To zvuči veštački. I može malo bude iritantno. Da, može da bude. I tekako može da bude iritantno, a za um je apsolutno odbojno. Apsolutno odbojno. Um naš, to je ne može da ne odreaguje šta radiš. I kako onda prevazilazimo te barijere? Pa, tako što shvatimo da to radimo sa razlogom. To nije nešto što... Mi znamo zašto to radimo. Radimo da bi došli do tog dubokog svog smeha. Jer teško da možemo doći do dubokog smeha. Prosto nismo naučeni da se smejemo tako, kažem, iz grla i onako. Smejemo se kad razmislimo zašto se mi smejemo. Kad nam je nešto smešno, vic, šala, komedija i to traje... Nekada je smeh i odbrambeni mehanizam. Tačno, kad se ljudi smeju, postoji u nekim situacijama koje onako deluju da nisu smešne, ali tu mi u stvari pokazujemo taj neki svoj opet izraz, to je opet naš izraz. Često, svi smo vjerovatno imali te situacije da baš onda kada je zabranjeno da nas uhvati taj nezadrživi smeh ili u nekim situacijama kada nije primereno smejati se da... Naročito ako neko pored nas počne se smeje, nema, gotovo je. Ne možemo i pitanje je sad šta je primereno, pošto smeh je stvarno prirodan. Nešto je toliko prirodno da, nego mi ga tako percipiramo kao nešto što... Ko kaže da nije okej smejati se? Naprimjer, ja sam, to mi je super isto iskustvo, da sam ranije, i to verovatno i drugi ljudi mogu da posvedoče, da kada nešto pogrešim, kada nešto ne uradim dobro, ja sebe odmah kinjim, sebe prekorevam, kako sam mogla, zašto sam to tako uradila. I nađem sebe na nekom mestu koje mi ne koristi. Loše sam raspoložena. A onda sam u nekom momentu, ako sam počela se bavim smehom, kada nešto pogrešim... Smešno je, Bože moj. Pogledaj što sam uradila. Jer šta? Ko je rekao da mi moramo da budemo besni na sebe ako pogrešimo? Pa mogu i da izaberem da se smejem. A i da bismo voleli druge, moramo više volimo sebe. Apsolutno. Mislim da... Malo više. Da, mislim da baš moramo da volimo sebe i da bi se smejali iskreno, iz srca. Ja te poznajem ceo život tvoj i nekako ja imam utisak da si postala blaža. Da, postaješ nekako mekši iznutra. Smeh te baš omekša, zato što je jedan tako spontan, nenametljiv način, a zabavan. I to jeste, ta mekoća iznutra, to jeste i za mene isto ključna stvar i nekako nas dovodi do sočnosti života, do punoće života, ti osjećaš život, tebi je, sve ti je nekako, vibrira. Jer smeh ti to daje. Naprimjer, kada smo na radionici, pa žene ili muškarci, kogod je tu, mi smo povezani. Mi se odjednom smeh nas poveže. Mi, kao da se poznajemo, kao da smo, pa dušom, srcem. Smeh te povezuje srcem. Znači, postaješ otvoreniji. Otvoreniji. Osjećaš se sigurnije, osjećaš se podržano. Onda iznosiš. Ti, kad se smeješ, iz dubine iznosiš svoju ranjivost. I to nije lako, ali zato je fenomenalno da se nađeš u nekom sigurnom prostoru gde imaš podršku. Da, to je ključno također, znači da budeš na bezbednom mestu. Sigurno mesto, dok to ne postane tebi skroz u redu i dok ti ne obraćaš onda pažnju, jer uvek ćeš vidjeti te poglede kao jo, zašto se sad, šta je ovo, što se smeje. I kažem, zbog tog simuliranog smeha koji te posle dovodi do svog pravog. Znači, to samo tako umu objasniti, jer to samo um traži kao objašnjenje. Znači, smeh je terapija definitivno i može biti blagotvorna i kod ublažavanja nekih fizičkih bolova. Apsolutno. Kako se to radi? Naprimjer, kad nas boli nešto, evo sad, naprimjer, mene je rame bole, malo me osjećam, stavimo ruku na rame i zatvorimo oči i onako šaljemo im ljubav i smejemo se. I onako osjećaš, pa osjećaš. Primećeno je i poslali smo mu ljubav i smeh. Da, i rekla si da smehom aktiviramo jako mnogo energije iz dubine tela, pa me interesuje, ono sad kao dolazi to lepše vreme i to pa nama ženama je to jako važno, kao da izgubimo što više kalorija. Da li smehom i to možemo, taj efekt da postignemo? Apsolutno, to je jedan ono najbrži kardiotrening i trening gde se apsolutno je isto kao da si u fitnessu, isti ima, preznojiš se, iste mišiće, sve se slično aktivira. Znači nije samo da se šminka razmaže. Ne, sve se aktivira i bukvalno je i trening više dimenzionalni na korist. Znači vitkije smejući se smehom. I vitkija, i raspoloženija, i opuštenija, i srećnija, i zaljubljenija u život. E ti si zaljubljen u život. Ti si ponovo zaljubljen u život kad se smeješ. I super mi je samo da kažem da smehom i opuštamo vilicu, jer tu je nam isto ukočen naš deo, a to je opet i naše izražavanje. Znači smehom, baš kad se smejemo i kad se opustimo, ta vilica se onako, to mi isto iskustvo žena da sad mogu da pričam, sad mogu da kao, nismo navikli da damo taj neki svoj izraz. Ti održavaš radionice i online i u direktnom kontaktu u prostoru. Da, pa sad sam pokrenula ciklus radionica Smeh se vratio u grad, tako mi je sam prolazila gradom i baš sam nekako osjetila da je vreme da se smeh vrati i da je vreme da nam bude dobro. Baš je vreme da nam bude dobro i to nekako sve više osjećam. Da su ljudi spremni da daju sebi dozvolu da nam bude dobro. Tako da držim Zoom smeh i u prostoru Namaste studiju u Zemunu koji je prelep prostor i daje to još podržavajuću energiju. Tu je nedeljom u 6 i još na nekim prostorima bilo je u homeopatskom centru Sensum na Novom Beogradu gde je isto fenomenalno i tamo će biti opet, tako da objavit ću. Ali ide to lepo vreme, leto, ti si vrlo dobro organizovana i umeš i drugima da pomogneš i u organizaciji letovanja, vikenda, tim svojim radionicama. u raznoraznim prostorima širom naše eksiju. Da, to je ideja, da. Da putujemo i da se smejemo. Da, i da se smejemo. Kako da te potraže ljudi, kako nalazi na društvenim mrežama, Jelena Galogaža i na Facebooku? Na Facebooku i na Instagramu Smeh avantura sa Jelenom. A zaista je avantura. Ajmo da se nasmejemo onako od srca. Hvala Jeco, hvala ti što si bila gost Tanjinog koda. Hvala. Ako me pitate koji je put najispravniji, mogu vam kazati na osnovu solidnog životnog iskustva da je lična sloboda i sve što taj osjećaj slobode donosi unosnije od sveg materijalnog, što je moguće steći. Otresite stege sa ramena, rešite se toksičnih relacija, smejte se svim srcem i idemo dalje. Život nije uvek lep, ali je najčudesnija pojava. Pratite Tanjin kod, pišite u komentarima ispod videa, lajkujte, predlažite teme i sagovornike. Tu sam za vas i zbog vas. Lepo večer vam želim.